Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije nije uspela da se plasira u polufinale olimpijskih igara, pošto su naše dame poražene u četvrtfinalu od selekcije Italije sa 3-0 u setovima. U učinku našeg tima pričat ću sa istaknutom reprezentativkom, bronzanom odbojkašicom sa svetskog prvenstva u Japanu i osvajačicom srebra sa evropskog prvenstva u Luksemburgu, Anjom Spasojević. Anja, pre svega hvala ti što si izdvojila svoje vreme i što pričaš za Tanjuk. Hvala vama na pozivu, svakako. Nažalost, naše odbojkašice nisu uspele da se plasiraju među četiri najbolja tima na igrama. Iako su odlično otvorile meč, vodile su u prvom setu protiv Italijanki, nekako deluje da su svojim greškama dosta pomogli rivalkama. Pa kako ste vi videli taj meč? Iskreno, jako teško, moram priznati. Bilo mi je, u stvari, celu tu utakmicu ja sam, nažalost, imala onaj osjećaj da to neće na dobro izaći. Jednostavno, u prethodnim godinama, kada smo gledali našu reprezentaciju, nebrojeno puta smo bili stvarno u problemima, gubili smo, ali nekako ja, nažalost, to nisam juče videla. I meni je to, da kažem, ostavilo najveći utisak, neizmerno mi je žao, jer definitivno ova reprezentacija je imala puno pravo da kaže da idu na to zlato koje im nedostaje, ali nažalost jednostavno to se nije desilo i sigurna sam da nikome nije teže nego njima, ali to je sport, jednostavno desilo se to što se desilo i mi samo treba da nastavimo da budemo njihova podrška, jer sigurna sam da ovaj izlet, nazvaćemo ga u to da nisu nas obradovale nekom od medalja, je samo privremena stvar i da će se to vrlo brzo vratiti na ono što smo svi faktički navikli od njih. Da, ono što jeste zanimljivo, od 2015. godine prvi put naša ženska odbojkaška reprezentacija neće igrati za neku od medalja na velikim takmičenjima. Da li ovakav rezultat možda možemo da i prokomentarišemo kao neki vid neuspeha? Znate kako, to je uvek je bitno da kažemo svima posle takmičenja pričati da li je nešto uspeh ili neuspeh. Mislim, i bilo koga da pitate, obzirom da su njih pre svega, znači nevezano sad nas koji smo potpuno van cele priče, nego njih kada pitate da li je za njih lično ovo neuspeh, njihove suze juče posle utakmice su sasvim dovoljno govorile. Znači, mislim da ne treba stvari analizirati iz tog ugla. Neosporno je da je ova reprezentacija imala kvalitet da ide do samog kraja, neosporno je da smo svi to želeli, oni najviše od svih, ali mislim da pre treba pronaći razloge i pouke da se to ne ponovi, jer definitivno pre svega ova reprezentacija nije zaslužila da završi takmičenje u suzama na onaj način kao juče. Apsolutno se slažem sa vama. A šta bi po vašem mišljenju bio uzrok slabih igara našeg tima na igrama? Vidite, to mislim da je jako, mogu da kažem i neumesno da ja kao neko koji nema apsolutno nikakve informacije, što se kaže insajderske, oko toga šta se dešavalo, da komentarišem tako nešto. Ono što je definitivno bilo vidljivo da hemija na terenu nije bila kao što je bila ranije. Mislim da, obzirom da svi o tome pričaju, definitivno to, ajde kažemo, treba prokomentarisati, učešće trenera u ovom rezultatu je sigurno veliko. Moj utisak generalno je bio da on jednostavno nije osjećao našu ekipu na pravi način. Znači, neosporno je da je on izuzetno veliki trener, neosporno je da je imao fantastične rezultate iza sebe, ali moj utisak, ne samo posle ovog takmičenja, nego i posle prethodnih, imala sam utisak da jednostavno taj neki osjećaj kada koju devojku uvesti, ko je u kojoj formi, koga povesti, koga ne povesti, da jednostavno to nije se uklopilo sa našim devojkama. Mislim, i tu sad mislim da je potpuno bespotrebno pričati o tome da li on, ne znam, stranac ili je domaći trener ili tako nešto. Imali smo Santarelija koji je došao i čovjek pohidao, izdominirao, znači bukvalno nekako je, toliko se dobro uklopio sa našim devojkama da je to rezultiralo jednom apsolutnom dominacijom na prethodnom svetskom prvenstvu i to je taj deo koji meni lično je nedostajao ovog puta.
žao mi je stvarno, opet ponavljam, što je ispalo tako. Nisam gledala sve utakmice, isto odmah da kažem. Gledala sam recimo utakmicu protiv Kine i već tada ja sam imala taj osjećaj da nije to to. Ne vidim ja u njima da one osjećaju da je to njihov teren, da je to njihova kuća i da će oni tu da izdominiraju protiv koga god da budu igrale. Jednostavno ta samouverenost koju sam viđala ranije, ovog puta je nisam videla. I mislim da je to najveći problem, ajde da kažemo, i bio. E sad, šta je dovelo do toga, tu može da bude gomila stvari od nekih sitnih povreda, od nepripremljenosti, od neke, ne mogu da kažem neuigranosti, ali toga da eventualno nisu svi bili u tom trenutku na istom nivou i onda ne mogu svi da prate taj neki ritam na isti način. To sad mi možemo samo da nagađamo i u krajnjem slučaju ono što zaista volim da ponovim, nije na nama da o tome pričamo, mi možemo da prokomentarišemo kao navijači, ali je definitivno da bi stručna lica i ljudi koji se time bave i čiji je to posao, trebali da naprave jednu podrobnu analizu šta je to što je krenulo, što je da kažemo povuklo kola nizbrdo i da učinimo sve što možemo da se to više ne desi. Jasno. Maja Ognjenović je bila i vaša saigračica u reprezentaciji. Ona se posle meča sa Italijom oprostila od dresa sa državnim grbom. Šta će to značiti za naš nacionalni tim i koliko je ona bila važan šraf svih ovih godina? Pa vidite, mislim, to je, mislim, nekako, prosto ne znam kako da odgovorim na to pitanje, a da to ne bude retoričko pitanje. Znači, nekako, u smislu, ona je devojka, jedan od najboljih dizača na svetu, dugi niz godina, i sigurno je da ekipa nije ista sa njom i bez nje. Međutim, ja što se toga tiče, u pre svega Bojani Drči vidim izuzetnog naslednika što se Maje tiče, pritom u par nekih navrata kada Maja nije igrala, Bojana je bila tu i jako dobro vodila tu ekipu. U Feneru sam prošle godine imala par utakmica da pogledam i iskreno ona igra u jako dobroj formi. Naravno, ukoliko sve to bude nastavilo u tom smislu, ne možemo da kažemo da imamo još jednu Maju, ali imamo Bojanu, koja zaista igra na jako, jako visokom nivou i sa te strane prilično sam sigurna da ne treba da se plašimo. Znači, Maja je u smislu kvaliteta nezamenjiva za bilo koju ekipu, jer jednostavno i njeno iskustvo, ne pričamo o suvom kvalitetu, već i samo i o nekom njenom iskustvu, to naravno da znači u bilo kojoj ekipi da ona igra. Ali mislim da je isto tako jako važno da imamo nekoga ko ekipu može zaista da vodi jako dobro i iskreno se nadam da će na prvom sledećem takmičenju da se pokaže da nema potrebe da se plašimo za budućnost. Već ste spomenuli koliko je bitna uloga selektora. Naš selektor Gvidetti je preuzeo odgovornost za ovaj rezultat i on zvanično nije više selektor Srbije. Šta mislite, da li je bolje da selektor bude naš neki recimo čovek ili stranac ili generalno nema neke razlike, jer i malo pre ste isto pričali na tu temu i rekli ste kako možda eto ni nema neke velike razlike da li je stranac ili naš selektor? To je zaista, po mom ličnom mišljenju, to je samo isključivo kako će ta osoba da se uklopi sa devojkama, kako će razumeti naš mentalitet, kako će podstaći devojke na pravi način da izvuče maksimum iz njih. To može da bude naš čovek, to može da bude stranac. Iskreno, mislim da je potpuno nebitno. Dobar trener je dobar trener, nevezano da li je domaći ili inostrani, i mislim da, pogotovo što su to devojke koje većinom igraju u inostranstvu, u raznim klubovima, vrlo često menjaju često te klubove i menjaju i trenere sa kojima sarađuju i prilagođavaju se. Prema tome, ja zaista ne vidim tu problematiku u tome da li je to domaći trener ili je stranac. Mislim da je samo jako bitno da se izabere kvalitetan stručnjak koji će znati da bukvalno usmerava ove naše devojke koje, naravno, moram uvek da napomenem, predvođene Tićom Bošković, znači imamo suvo zlato kod nas, znači ta devojka je ona koja pravi prevagu u svakom momentu,
i samo da jednostavno sve lepo ukomponuje i da te devojke budu zdrave, da se napravi nekakva, kako da kažem, organizacija i neki feeling među njima da svako ima svoj posao, da tačno zna šta treba da radi i da ga odrađuje na najviše mogućem nivou u skladu sa svojim mogućnostima i kvalitetom. I ja sam sigurna da ćemo vrlo brzo da se vratimo na pređašnje situacije gdje ćemo samo komentarisati da li je to bronza, srebro ili zlato, odnosno komentarisat ćemo kako nam je silni neuspeh što smo osvojili srebrnu, a ne zlatnu medalju. Mislim, to je zaista nešto što ja kažem, ajde, tipično za naš narod, ali ja zaista verujem da ova reprezentacija ima kvalitet, da zaista u narednom periodu samo raspravljamo o tome kojeg sjaja je ta medalja, a ne da li će biti ili neće. To verujemo svi. A za kraj, kako se vama čini olimpijski turnir za sada? Opšti utisak je da gledamo jako uzbudljiv i kvalitetan turnir. Ko je po vama najviše pokazao i ko vam je glavni favorit za zlatu medalju? Moram priznati da nisam uspela da ispratim utakmice drugih grupa, ali po ovim nekim rezultatima koje sam ispratila, Brazil mi deluje izuzetno ubedljivo i stabilno, isto kao i Italija. Moje neko lično mišljenje je da ćemo gledati finale Brazil-Italija. Turska je neosporno kvalitetna ekipa, ali vidim kod njih neke te padove u igri, nekonstantnost i malo i borbu sami sa sobom. Znači, nije to onako tečno kako je znalo da izgleda kod njih. A isto važi i za Ameriku. Mislim da Amerika ima tako neke pikove gde odigraju nešto fantastično jedan period, a onda padnu u takvu dubiozu da je to baš... nisu mi toliko ubedljive kako mi Italija izgleda, koju, kažem, sam videla, i Brazil, koji nisam imala prilike da vidim, ali, kažem, po onome kako to rezultatski deluje, mislim da su, da kažemo, stvarno u nekom vrhuncu forme i moje lično očekivanje je da ćemo gledati finale Brazil-Italije. Anja, još jednom hvala vam što ste izdvojili svoje vreme i što smo svi uživali u ovom razgovoru. Hvala vama najlepše na svemu i pre svega samo još jedna molba. Velika podrška za naše devojke, njima je sada najteže, mi nismo selektori, mi ne znamo šta se tu sve dešavalo, ali je jako bitno da ostanemo uz njih jer sam sigurna da ćemo na prvom sledećem takmičenju već da se radujemo. Apsolutno, ima i podršku od svih nas, kao i uvijek.